Duhovni horizonti. Poštovani slušaoci, draga braćo i sestre, srdačna dobrodošlica u novo izdanje emisije Duhovni horizonti. I kao što sam rekla juče, na razne duhovne teme pričamo, zajedničarimo i družimo se zajedno sa vama i hvala vam na povratnim informacijama da vam znači nama, a pretpostavljam i vama, jer zaista pokrećemo neke teme koje su korisne, a možda čak i ne znamo. I onda je dobro da se podsjećamo prvo nas, pa onda zajedno i vas o zaista nekim vrednostima koje ja verujem i uz Božju pomoć da će nekako ponovo isplivati na pijedestal, dakle da će biti te prave vrednosti, zaista prave vrednosti koje ćemo češće ne samo pominjati, nego i primjenjivati. Mi smo u prethodnim emisijama počeli da govorimo o pripremnim nedeljama pred početak velikog časnog posta na tom velikom postnom putovanju i govorili smo kako svaka nedelja ima svoj naziv i nosi svoju poruku. Sa nama u studiju, kao i u prethodnim emisijama, otac đakon Lazar Đačić. Oče đakone, pomaže Bog i hvala vam zaista od srca što izdvojite vremena da budete sa nama i zajedno sa našim slušaocima, i ono što nas raduje je povratna informacija da to služi. Bog dobro dao i ja se veoma radujem što svake nedelje mogu da budem ovde sa vama i da razgovaramo i da nas prate naši slušaoci, da im se to dopada, da su zadovoljni. I da je na korist. Da, i da je na korist, svakako. Što je najvažnije. Oče đakone, započeli smo priču o pripremnim nedeljama pred početak velikog časnog posta koji, ako Bog da, kako rekoh, počinje 15. marta. I onda smo govorili o nedeljama i govorili smo da svaka nedelja ima svoju poruku. Ali nekako kroz sav ovaj post i pripremne nedelje ta neka pokajna nit je zaista onako izražena. I u prethodnim nedeljama kada smo govorili o pokajnom Zaheju, o mitaru i fariseju, sada o bludnom sinu, nekako govorili smo o onome što je tu i da su one sve zaista bile posvećene spoznavanju i pokajanju, a sada nekako govorimo o onome što nas na kraju čeka. Nedelja koja nam sledi jeste nedelja mesopusna i nedelja koja kao glavnu konotaciju nekako, ako smo imali kod pokajnog Hosea želju, pa ovde smo imali smirenje, ova govori o ljubavi. I ova je u stvari nedelja koja je priča o strašnom sudu, dakle ono što nas čeka. Međutim, pre svega u subotu mesopusnu posebno se sećamo svih upokojenih hrišćana, tako tada je. Su i zadušnice. Jeste. Sutra obeležavamo zadušnice, kao što si pomenula, i te naše molitve koje prinosimo u hramovima i na grobljima za naše upokojene jesu suštinski izraz crkve kao ljubavi. Dakle, i nedelja i subota su prožete tom tematikom ljubavi. Nedelja i subota koje nam dolaze. Mi molimo Boga da se seti oni koji se mi sećamo, a mi se sećamo zato što ih volimo. I zato sećanje jeste izraz ljubavi. I o čemu nam govori evanđelje mesopusne nedelje, kako si pomenula. Moleći se za naše upokojene, mi ih susrećemo u Hristu koji je ljubav i koji zato što je ljubav prevazilazi smrt. I kao što znamo, u Hristu nema razlike između živih i mrtvih, jer su u njemu svi živi. Kako kaže u Svetom pismu, Bog nije Bog mrtvih, nego Bog živih.
i on je život, a taj život je svetlost nama ljudima i mi voleći njega volimo i one koji su u njemu i obrnuto. I ovo je zakon i očigledan razlog molitve crkve za njene upokojene. Nekako, oče, đakone, kad smo se pripremali za emisija i prethodnih dana sam tako nekako razmišljala da slabo su nas učili smrti, u stvari da to nije kraj. Da. Jeste da taj neko fizički tebi nedostaje, ali to nije kraj. Da, to je sad velika tema od koje ljudi tako beže, jer je ni sami ne razumeju i boje se da razgovaraju o njoj. Ja sam opet pokušao tako i na veronauci kad sam razgovarao sa đacima malo da otvorimo i tu temu. Jer taj neki strah od smrti je tu prisutan i kad se pomene, kad tako, a dete kad tad se zapita šta je to smrt. I veoma rano, ja se sjećam kad sam bio mali, rano, ja sam zasvim još bio krenuo u školu, počeo sam tako da razmišljam o smrti. Mnogo je mučilo to nepostojanje. Doživljavao sam smrt kao ništavilo. Nepostojanje, tu je kraj. Šta se onda dešava sa mnom? Mene će ljudi zaboraviti. Baš se toga sjećam, kako sam sebe zamišljao, kako sam tamo negde u groblju i ja sam sad zaboravljen, mene više nema. I te kasnije sam uopšte čuo za reč Bog, da Bog uopšte postoji, počeo da razmišljam o tome, da pitam, da. I nekako taj strah od te neizvesnosti koji je prisutan kada je reč o smrti, on se prenosi i dete kad pita, obično roditelji stari kažu ćuti, o tome ne valja pričati, jer ne valja pričati jer ni oni sami ne razumeju, ne znaju šta je to i onda ne bi o tome da razgovaraju. A mislim da je važno o tome govoriti jer naša smrt osmišljava naš život. To je jedan veoma važan trenutak u životu svakoga čoveka. Naročito ako znamo da smrt nije prekid nečega i prelazak u nešto što ti Bog da, nego u stvari nastavak onoga što smo mi ovde živeli. Meni je bila fascinantna rečenica roditelja koji je izgubio dete kad je rekao, mislim, koja to je čina, Bog dao, Bog uzeo. Da, da, to je u stvari Jovovski, da rečeno kako je on Jov starozavetni, koji je izgubio i decu i dom i sve i onda je tako... Ali vera u Gospoda nikada. Jest, da. I da nije, dakle, smrt vatra u kojoj izgori sve što smo imali, već je zahvaljujući Hristu koji je to učinio, pobedivši smrt svojim vaskrsenjem, mi prelazimo u život večni. Ali taj život večni nije neki drugi život, nešto što se daje, već ovaj život koji, i kako ćemo videti u ovom evanđelju o kome ćemo razgovarati, ovaj život koji smo mi živeli produžen do večnosti. Dakle, ono što smo mi ovde stekli, kako smo živeli, to ćemo imati u večnosti samo još bolje i još lepše. Ali ono što smo izabrali ovde, to je naš izbor večni. Ako je ljubav bila naša opcija, onda će ona biti i naš večni izbor i ona će još više da se razvija i da bude još lepša. Ako je bila mržnja, onda će taj večni život za nas također bude mržnja. To će biti za nas pakao. Zato je ovaj život važan i zato je važno njega osmisliti i njega živeti. A ne iščekivati samo da umrem, da se odmorim, da ne živim više ovaj život. Sa takvim očajem, šta ćeš dobiti nego večni očaj nakon ovog života. Da, našao sam, mislim da je ovo citat iz jednog evanđelja, kaže, znači, idemo sada i govorimo onome što nas na kraju čeka, tamo gde nema olakšavajućih okolnosti, gde ćemo pred licem Gospodnjim biti samo mi i sva naša dela i dobra i zla. I to smo koliko puta u pripremnim nedeljama oče đakone isticali. Da. Ljubav, ali i sva naša dela što smo činili, znači, pred Gospodom, Gospod će pitati i videti sva naša dela, šta smo činili. Staćemo sa svim tim pred Gospoda. Da. I to će nas u stvari opredeliti. Ne, ljudi pogrešno misle da
da će tako, Bog ima neke svoje planove i neke svoje prohteve i On će nas da odluči šta će biti s nama. Ne, naprotiv, mi odlučujemo šta će biti s nama. I to nam govori ovo evanđelje koje čitamo preko sutra u Mesopusnu nedelju. Mi biramo gde ćemo biti, sa leve ili sa desne strane, u skladu sa tim kako smo živjeli ovaj život. Ali sada nam slede zadušnice. Jeste, zadušnice su sutra i to smo baš pomenuli, da se sećamo naši upokojeni, kako su i ove sve pripremne nedelje, šta nam u stvari Hristos govori, da se sećamo tih zaboravljenih ljudi, tih prezrenih ljudi, odbačenih, malih, carinik, pa ne znam, tamo udovica, ona siromašna, pa bludni sin, pa evo sad upokojeni, koje također često zaboravimo, zapalimo mi njima povremeno sveću i tako, neko čak i možda i ne valja ni da se pominju i šta znam kakvi sve ima nekih običaja. Evo sad Gospod nam govori i njih da se setimo i njih da ne zaboravimo, jer sve, uvek kada se sećamo i upokojenih naših i tih ljudi koje smo pomenuli, odbačenih, to je ono što u nama rasplansava tu iskru ljubavi. To sećanje je jako važno. Da, mnogo bitno. Ova nedelja je nazvana nedelja mesopusna ili o strašnom sudu i kako smo rekli, osnovna tema jeste ljubav, ali dobro bi bilo da pročitamo onda ovaj evanđelje pa da govorimo onda kao što smo dalje i ranije praktikovali. Tako je. Da, sad ćemo da čujemo, dakle, to evanđelje koje ćemo čitati u nedelju mesopusnu, koje se zove evanđelje o strašnom sudu. A kada dođe Sin čovečiji u slavi svojoj i svi sveti anđeli sa njim, tada će sesti na presto slave svoje i sabraće se pred njim svi narodi i razlučit će ih jedne od drugih kao pastir što razlučuje ovce od jaradi. I postavit će ovce sa desne strane sebi, a jarad sa leve. Tada će reći car onima što mu stoje sa desne strane: hodite blagosloveni oca mojega, primite carstvo koje vam je pripremljeno od postanja sveta. Jer ogladneh i dadoste mi da jedem, ožedneh i napojiste me, stranac bejah i primiste me, nag bejah i odenuste me, bolestan bejah i posetiste me, u tamnici bejah i dođaste mi. Tada će mu odgovoriti pravednici govoreći: Gospode, kada te vide smo gladna i nahrani smo, ili žedna i napoje smo? Kada li te vide smo stranca i primi smo, ili naga i odenu smo? Kada li te vide smo bolesna ili u tamnici i dođo smo ti? I odgovarajući car reći će im: zaista vam kažem, kada učiniste jednome od ove moje najmanje braće, meni učiniste. Tada će reći i onima što mu stoje s leve strane: idite od mene prokleti u oganj večni koji je pripremljen đavolu i anđelima njegovim. Jer ogladneh i ne dadoste mi da jedem, ožedneh i ne napojiste me, stranac bejah i ne primiste me, nag bejah i ne odenuste me, bolestan i u tamnici bejah i ne posetiste me. Tada će mu odgovoriti i oni govoreći: Gospode, kada te vide smo gladna ili žedna ili stranca ili naga ili bolesna ili u tamnici i ne posluži smo ti? Tada će im odgovoriti govoreći: zaista vam kažem, kada ne učiniste jednome od ovih najmanjih, ni meni ne učiniste. I ovi će otići u muku večnu, a pravednici u život večni. Ovo je naravno jedna slikovita priča, kao i sve Hristove priče koje govori, ispričana tako da je razumljiva čovjeku njegovog vremena. On govori u kategorijama pastira, ovaca, to je ono što ljudi razumeju i to je ono čime su okruženi. Tako da ne treba je bukvalno shvatiti da će to zaista tako biti, ali su poruke koje ona nosi veoma snažne i mnogo nam govore. Ovo evanđelje, kao što sam rekao, zove se evanđelje o strašnom sudu i sad neko ne voli taj izraz, zašto strašni sud, ali zar nije to strašno kada staneš pred Gospoda i shvatiš da nema ljubavi u tebi i da je ljubav ono što si ti trebao da stekneš u ovom životu, kada shvatiš da si potpuno go pred njim, da si izneverio ljude, da si izneverio i sebe i svakoga, zar nije to strašno stati i shvatiti da
jednostavno da si prazan od ljubavi. Ali zaista ljubav, i to konkretna i lična prema svakom ljudskom biću, dakle koje po Božjoj volji susretneš u svom životu, ne samo ono humanitarno da ideš pa pomažeš, nego svakom siromahu, svakom čoveku, da zaista pokažeš ljubav. Tako je. I to je ono što mi zaboravljamo, i opet na mnogo mesta nas Gospod podsjeća na to. Kaže, opet ovo evanđelje koje sam pročitao je zapisano kod Mateja, i u istom tom evanđelju na jednom drugom mestu kaže Gospod: a kažem vam da će mnogi od istoka i zapada doći i sešće za trpezu sa Avramom, Isakom i Jakovom u carstvu nebeskom, a sinovi carstva bit će izgnani u tamu najkrenju. Onda će biti plač i škrgut zuba. Opet govori da će biti obrnuta situacija. Vi mislite da ste pravednici, da radite sve kako treba, a evo, doći će oni neznaveni, koje ste vi smatrali za ništa, i oni će biti prvi, a vi ćete biti poslednji. To je ono o čemu treba da razmišljamo. I uopšte, sve ove evanđelske priče koje čitamo u ovim pripremnim nedeljama treba da budu naša tema, nešto o čemu ćemo neprestano da razmišljamo, nešto što će da osmišljava naš svaki dan. I zaista jeste to da Gospod nam pokazuje koliko je njegova ljubav velika, jer svako od nas nije možda rođen da bude neki humanitarac, da pomaže, ali svako u sebi ima neku Božju ljubav, u stvari ljubav koju je Bog dao da pomogneš u tom koji je i zatočen i u tamnici i koji je zatvoren. Znači, ako imaš ljubavi u sebi. Jeste, i to mora biti, kao što si rekla malo pre, mora biti konkretno, ne onako kako to ljudi nekako boriti se za neku sveopštu ljubav, ja sam humanitarac, čovekoljubac, nego ići konkretno, dakle, konkretnom čoveku tu pomoći. Kao što si rekla, neko ko je bolestan i ko je u tamnici. Zanimljivo je ovde kako se u ovoj priči Hristos u stvari identifikuje sa svakim čovekom koji se nalazi u nekoj nevolji. I kaže, ako si njemu pomogao, meni se učini. Ako si njemu pokazao ljubav, meni si pokazao ljubav. Ali ja mislim, oče Đakone, da je to možda još samo prisutno u crkvi, jer nekako toliko smo se otuđili jedno od drugoga da, što bi ja sad komšiji odneo, ne znam, da s kom supu, pa da čovjek je sam, živi, pa počneš da razmišljaš, da li ja to treba da radim, da li ja imam neke koristi od toga, sad ću ja istrošit ću svoju energiju zato što idem da... A x situacija i primjera je bilo, povodeći se nekim svojim ličnim primjerom, da neka sestra iz crkve te nazove pa te pita, je kako si, jel ti treba nešto? I to mnogo znači. Da, da. Znači, pokaže ljubav. Jest, pokaže ljubav. Naročito kada se nalaziš u situaciji kada ti je neophodan drugi čovjek. Da. Ne znam da li to sad da pomenem, ali ajde, pomenut ću. Sad kad su sve bile i ta korona, izolacija, i kako je lepo kada se nađeš tako u toj izolaciji i opet i zaboravljen si od ljudi. Mi često tako nekako, taj zaborav je naša najveća vrlina, izgleda. Čim ne viđaš čoveka, zaboraviš ga, i odjednom nazovete, neko primetio da te nema, nazovete i pitate, gde si, brate, kako si? To nas Gospod sve vreme poziva. Te male stvari činite. Evo šta on kaže ovde u ovom evanđelju koje smo pročitali. Ne kaže, tražit ću od vas da vidim da li ste sagradili neko prihvatilište za siromahe, da li ste, ne znam ja šta, da li ste učinili neke ogromne stvari. Ne, evo, da li ste učinili to nešto malo. Kao što su svi ovi, i Zahej, i siromašna udovica, i onaj bludni sin, oni male stvari čine. To traži Gospod od nas. I ovo je isto mala stvar. Sjeti se čoveka. Gde si, brate? Kako si? Čujem da si, ne znam, da si bolestan, i da... To je tako bitno. Yes. I to moramo na te male stvari da obraćamo pažnju. Evo, ovde opet u evanđelju po Mateju kaže Gospod: mnogi će mi reći u onaj dan, sad opet, koji je to dan, to je taj naš dan kada stanemo pred Gospoda: Gospode, Gospode, nismo li u ime Tvoje prorokovali, i Tvojim imenom demone izgonili, i Tvojim imenom čudesa mnoga tvorili?
pazite, ovo je, šta smo sve radili tvojim imenom, i prorokovali, i demone izgonili, i čudesa mnoga tvorili, imenom Hristovim, obraćaju mu se oni koji su stali pred njega. Kaže, i tada ću im javno kazati, kaže Hristos, nikada vas nisam znao. Idite od mene, vi koji činite bezakonje. Dakle, sve to što ste činili bez ljubavi je bezakonje. Jer niste imali ljubav. Stvarno ste vi to činili, tako izgledalo da činite. I prorokovali, i demone izgonili, i čudesa činili, ali bez ljubavi, to je, predavno je to bezakonje. Kao što je bezakonje i post koji je farisej postio i davao novac za hram, to je sve bezakonje pred Gospodom. Kako je to namera da, kada činiš nekome nešto? Da, jeste, to je veoma važno. I Hristos, Gospod naš, nije nam ostavio neko učenje o individualnom spasenju. Ja sad nešto radim, pa će to, kad izađem pred Boga, on će meni reći, e, ovo ti je bilo dobro, ovo ti nije bilo dobro. I u skladu sa tim će se postupati prema meni. Već nam je dao novu zapovest da volimo jedni drugi. I još je dodao na to, kaže, po ovome će svi poznati da ste moji učenici ako budete voljeli jedan drugog, ako budete ljubili jedan drugog. To je znak našeg raspoznavanja. Dakle, stalno, neprestano vidimo u evanđelju da Hristos potencira tu ljubav. Ne po tome da li vi postite, da li se oblačite ovako ili onako, ne, nego po tome kakvi su vaši međuljudski odnosi. Da li su u skladu, da li su prožeti ljubavlju ili nisu. Kroz ovu priču o strašnom sudu koju čitamo u Mesopusnu nedelju, Hristos nam objašnjava zapravo šta je spasenje, odnosno da se mi spasavamo kroz druge i sa drugima. Jer šta je ono što mene opredeljuje da li ću stati sa leve ili sa desne strane? Pa to kako sam se ja odnosio prema ljudima. Ne, Gospod tu nigde ne pita koliko si postio, kako si postio, da li si Srbin, da li si Mađar, da li si ne znam ja šta, kakve su tvoje političke orijentacije, seksualne ili bilo šta drugo, ništa. Kakve si boje kože, ništa. Već šta si ti unutra u svom srcu izgradio? Kakav si bio prema ljudima? To je ono za što ćemo mi odgovarati pred Gospoda. I koliko je važno, oče đakone, da ovo spominjemo, zato što mahom primećujem, recimo, i kada uđemo u crkvu, svako stoji sa strane, niko nikog ne poznaje, nikom se ne javlja, niko da. Nikog ne zagrli ili mu pokaže ljubav. Da. Prosto nekada to tako bude čudno. Pa jeste, često imamo to, zato što nekako čovjek misli da je on tu sam sa Bogom i često je čovjek i prepušten sam sebi. Nažalost, i u crkvi tako nekako ono, sam tu neki svoj put, ali nije svuda tako, ima i lepih primjera, ima i primjera gde imamo crkve koje žive zaista evanđeljem, gde je prisutno to zajedništvo, gde svi zajedno kao neki ogroman mehanizam, svaki je neki zupčanik u tom mehanizmu i sve ide napred. I onda to tačno osjetiš. Ne znam da li smo već pominjali u emisijama, ali sećam se kad sam pogledao spot, sad je bila neka pesma, manastir Trojeručice pod Avalom, jel tako, da moj mati zlata. Ja kad sam vidio u tom spotu kako su oni radosni, pa ta svetla njihova odeća, pa kako oni pevaju, pa ne možeš da se ne raduješ tome i da ne poželiš da budeš kao oni. Lično sam bila tamo, da. Da kažeš, ja želim da budem kao oni. E to nama treba, da. I to je prava zajednica. To, i od malog do najstarijeg svi su uključeni. Jest. I šta je još važno u ovom evanđelju koje se čita u nedelju mesopusnu, šta tu možemo vidjeti? Možemo vidjeti da je greh uvek odsustvo ljubavi. Eto, šta mi sve podrazumemo pod grehom? Nemoj to ti je greh, ne znam šta. Ali greh je uvek odsustvo ljubavi. I samim tim greh je odvajanje, izolovanost i rat protiv svih. To je u stvari, ali mi to ne razumemo. Mi stalno mislimo nekako, to je važno doživljavamo, pojasniti, doživljavamo greh kao tako nešto, prekršio si neku
nešto što učinio si, nešto što je nemoralno ili ne znam šta, nešto uvredio si nekoga ili omrsio si se, to je greh, Bog će se naljutiti, njemu se to ne sviđa. Tako nekako to razumemo. A u stvari, strah. Da, odmah se javlja tu strah, a u stvari svaki put kada su naša dela takva da u njima nije prisutna ljubav i briga za drugog, to je u stvari greh, odsustvo ljubavi, kao što vidimo u evanđelju koje smo čitali, kako postupa Hristos, odnosno šta, kako definiše greh. Nisi imao ljubavi prema bratu kome je bila potrebna ljubav, kome je bila potrebna tvoja briga. To ti je greh. Ne možeš sa mnom da budeš, jer sam ja ljubav. A ne da si prekršio to pravilo, ono pravilo, nego nisi imao ljubavi. Naravno, važna su pravila, ne možemo sad njih da, ali bitno je i ta naša pravila koja imamo i sve što činimo da bude osmišljeno kroz ljubav, nikako drugačije. Znači ne možemo, znači će sve postati besmisleno i hladno. Ima sad jedan mnogo lep citat od oca Aleksandra Šmemana, sad je prilika da, pošto govorimo o ljubavi, kaže: hrišćanska ljubav je moguća nemogućnost da se vidi Hristos u svakom bližnjem, bez obzira ko je on, a koga je Bog u svom večnom i tajnovitom planu odredio da uđe u moj život, bar za jedan časak i ne kao slučajnost radi dobra dela ili radi vežbanja u čoveku ljublju, već kao početak večnog druženja u samome Bogu. Ovo je veoma važno, jer ako mi se odnosimo tako ljudski prema drugom čoveku radi dobrog dela, ili da bismo se vežbali u čovjekoljublju, onda je taj drugi samo objekat, nije više ličnost. Moraš ga doživjeti kao ličnost, kao svog brata, kao čoveka, jer inače će on biti, kako sam rekao, neki objekat preko koga ćeš ti da praktikuješ svoju pobožnost i zahvaljujući tome Bog će te nagraditi. Ne, moraš da ga doživiš kao svog brata. O tome govori sam Gospod i o tome govori otac Aleksandar Šmeman. Kaže: jer šta je ljubav ako ne ona tajanstvena sila koja prevazilazi slučajno i spoljašnje u drugome, njegov fizički izgled, socijalni položaj, etničko poreklo, intelektualne sposobnosti, i doseže do duše jedinstvenog, isključivog, ličnog korena ljudskog bića, istinitog delića Boga u čoveku. Ona je otkrivanje u svakom čoveku onoga što se može voleti u njemu, onoga što je od Boga. To je ljubav, kaže otac Aleksandar. I to je tako istinito da, oče Đakone, u svakom čoveku treba da vidimo dobro, ono što ima dobro u sebi. I ako primetiš da svako od nas ima neke svoje vrline i mane, nekako da to, ako je to i tako nešto negativno, da ga odmah okrenemo na nešto dobro što u tom čoveku ima. A nekako mi svi smo u nekoj negativi. Da. I samo vidimo ono što nije dobro. Pa moramo, pa to je isto kao, kako ono, kaže, šta zalivaš, to će i da ti raste. Ako u čoveku pronađeš neku trunku dobrote i ljubavi i onda zalivaš to, onda će to i da raste. Kako zalivaš? Pa pričaš o tome, to postičeš, to... Ako nađeš, stalno nalaziš nešto što je loše i stalno to naglašavaš, odnosno zalivaš, možemo tako metaforički kažemo, onda će to i da se razvija kod njega. Sve što mu više goriš, ti si loš, ti si ovakav, ti si onako, on će biti još gori. Samo kontraefekat proizvodimo. Jer ćeš mu davati na značaj. Tako je, da. I sad možda ovako da pokušamo da zaokružimo sve ono o čemu smo do sada govorili u ovim pripremnim nedeljama. Šta je to što Hristos želi da nam kaže? On kao obrazac istinske pobožnosti uzima najneuglednije među nama. On čini potpuno suprotno od onoga što bismo mi učinili. Najneuglednije, one odbačene, prezrene, to su carinik, bludni sin, siromašna udovica. Prošle subote je čitano to evanđelje, udovici koja je
o kojoj Hristos govori, koja je dala dve lepte u hramovnu kasu i Hristos je pohvalio taj njen postupak i rekao, ona je dala najviše od svih, jer je dala sve što je imala, a ovi su dali od svog suviška. I opet Hristos pohvaljuje to nešto minimalno što je čovjek učinio, ali je učinio od sveg srca, iskreno. To stalno nam to ponavlja kroz razne primere ljudi sa kojim se on sreće. On pohvaljuje njihove postupke. Za nas bi bilo logičnije da hvali fariseje, jer oni poste. Sad se spremamo za post, pa ajde Gospode, hvali taj post. Ne, on uopšte ne hvali post. Opet je sve obrnuto. Potpuno obrnuto čini. Fariseji se mole, rade sve kako treba, ali Hristos to ne čini. Uopšte ne hvali njihove postupke. Zato je Hristos potpuno nelogičan i njegovi postupci su uvek za nas iznenađujući i neočekivani. I ovde se možemo setiti onih reči svetog apostola Pavla koje su zapisane u prvoj poslanici Korinćanima, kaže, ono što je ludo pred svetom, ono izabra Bog da posrami mudre, i što je slabo pred svetom, ono izabra Bog da posrami jake. Neverovatno kako to Hristos postupa, kako čini. Opet ono, prvi će biti poslednji, a poslednji prvi. Kroz ove ličnosti koje smo pobrojali, o kojima razgovaramo sve vreme, i njihove postupke, Hristos nam pokazuje šta je to ono što se njemu sviđa kod čoveka. Šta je to ono što on ceni. Kao da hoće da nam kaže, ovo bih voleo da vidim u vama. Da želim ovakve da vas vidim. Zato su važne sve ove priče, zato razgovaramo o svemu ovome. Da mi nekako počnemo da se menjamo u skladu sa tim šta bi Gospod voleo, kako bi voleo da mi budemo. Isto kao što se mi sa svojim prijateljima korigujemo, sa porodicom, sa ljudima koje volimo, osluškujemo kakvi bi oni voleli da su mi. Da budemo bolji, da se promenimo. Zašto se menjamo? Pa da bi nam bilo bolje, da bi naši odnosi bili prisniji. Zato se menjamo. Iz ljubavi prema drugima se menjamo. Ne da bismo tek tako udovoljavali nekome, da bismo nešto dobili. Ne, nego da ta naša zajednica bude još lepša, da naši odnosi budu još harmoničniji, da se još više volimo. Tako isto i treba u odnosu na Gospoda da vidimo šta je to što on voli, šta se njemu dopada. Tako, baš tako nekako govori i sveti starac Porfirije, i tako je da se mi postavljamo. A to su iskrenost, jednostavnost i ljubav. To je ono što krasi ove ličnosti koje Gospod ističe kao primer. I on nas poziva da se obratimo tom običnom, tom prezrenom i zaboravljenom čoveku, da pronađemo u njemu svog bližnjeg, svoju sestru, svog brata, a kroz njega će nam se i sam Gospod otkriti. I evo sad možemo da pomenemo i našeg patrijarha Porfirija, još dok nije postao patrijarh, on je upravo to činio. I danas čini, gledamo, gde on odlazi? Odlazi tamo gde su ljudi, među ljude koji se nalaze u oskudici, u nevolji, na zaboravljena mesta. Gde je prvo otišao? Otišao u Jasenovac. Zaboravljan Jasenovac. Sad je malo počelo da se priča o tome, ali ljudi ne odlaze tamo. I dok još nije postao patrijarh i kao episkop vikarni, brinuo se onima koji su odbačeni. Zajednica Zemlja živih svedoči o tome. I on je taj, i hvala Bogu da imamo takvog patrijarha i da nam daje takav primer, koji je u stvari evanđelski primer, ono što je sam Gospod činio. Dakle, sve ono što činimo, pa i sam post za koji se spremamo, mora biti osmišljeno tako da bude na korist našim bližnjima. Da uvek razmišljamo kako bi to moglo da koristimo ovom bližnjem. Šta god da radimo, moramo se zapitati da li možda ti naši postupci, to što radimo, pa i sam post, pa i molitva, da li to možda neki način šteti našim bližnjima? Da li stvara nervozu kod mog bližnjeg? Pa to može da se desi u kući, naročito u tim zajednicama. Ti nešto teraš svoje, oni to ne razumeju, a ti misliš da si veliki pravednik zbog toga što radiš, što se moliš, što imaš neki svoj način ishrane, i nastaje haos u kući. Pa bolje da ne postiš uopšte.
i da, da bude ako sve u redu. Ako to stvara razdor u porodici. Ako stvara razdor. Pa zar ne kažu, ne znam ko je to tačno rekao, neko od svetih otaca možda, i sveti Jovan Zlatosti ili Vasilije Veliki. Kakva ti je korist od toga što postiš ako jedeš živog brata? Za srce ga ujedaš i gnev koji imaš prema njemu, zar to nije, zar to u stvari u nekom prenesenom smislu jedeš živog čoveka? Hvala vam, oče Đakon, evo, mi smo nekako približavamo se početku posta koji nam kao počinje, koji nam počinje 15. marta, pričamo o pripremnim nedeljama, dakle, u nedelju nam sledi priča o strašnom sudu u mesopusnoj nedelji. Nedelja bludnog sina je bila trapava, a što se tiče mesopusne... Odnosno, nedelja nakon Mitara i Fariseja. A mesopusna, kako i samo ime kaže, dakle, od te nedelje se otpušta meso i, dakle, ostajemo samo na bijelo mrsu, kako kaže naš narod, i koga ćemo koga ćemo otpustiti, kako kaže i sam naziv, u siropusnu nedelju. Dakle, otpušta se jedno po jedno polako, pripremajući se za post. Sad, ne znam, možda je treba pomenuti i taj apostol koji će se čitati, veoma interesantan, u nedelju mesopusnu. Prva poslanica Korinćanima je u pitanju, sveti apostol Pavle kaže: a jelo nas ne postavlja pred Boga, jer niti dobijamo ako jedemo, niti gubimo ako ne jedemo. Opet i ovdje apostol Pavle slično Hristu, potpuno neočekivano nešto govori, jer mi mislimo da je važno je to šta jedeš, kako jedeš, to je nešto što te približava Bogu, nešto što Bog voli. Međutim, ovdje on kaže, ništa to ne znači. Možeš da jedeš kako god hoćeš, ali niti će te to približiti Bogu, niti će te odaljiti od njega. Ali šta je ono što nas približava i odaljava od Gospoda? Kaže apostol Pavle dalje: a čuvajte se da kako ova vaša sloboda ne postane spoticanje slabima. Znači, ako ja sad znam da nema veze sad to, da li postoje tamo neki tragovi u nekom proizvodu, mleko u tragovima, ili mislim da neki proizvod, to što piše da je mleko, ja uopšte ne smatram da u njemu ima mleka, da je to neka hemija, da nije pravo mleko i tako dalje, možda je banalan primjer, ali recimo ja to jedem, uopšte to ne smatram mrsnim, ali možda ću time da sablazim nekog ko, on će reći, gledaj njega šta on radi, kako to postupa, i da ću da ga pokolebam u njegovoj veri. E, to govori apostol Pavle. Znači, moramo obratiti pažnju to što činimo, kako postupamo, kako se odnosimo prema hrani i u postu, da time ne nanesemo štetu našim bližnjim. Dakle, apostol Pavle, kada govori o postu, on ga stavlja u kontekst međuljudskih odnosa. I tu se sve objašnjava. Dakle, nije to nešto što ja činim, Bog meni vraća za to, ne nego nešto što se tiče mene i drugih ljudi. Kaže: i zbog tvoga znanja propada slabi brat za koga Hristos umre. Dakle, zbog tih mojih postupaka, kako sam se ja odnosio, kako sam se vladao, taj moj brat koga sam ja pokolebao i ne znam šta sam uradio, kaže, on propada, a za njega je Hristos umro. Kako mi svest moramo da imamo našim bližima. Tu nije neki čovjek slučajan, nebitan, nego on je onaj za koga je Hristos umro. Isto kao i za mene. On je onaj za koga Hristos voli, isto kao što i mene voli. Dakle, tu svest moramo da imamo u tom našim međuljudskim odnosima. Kaže: a tako grešeći se obraću i ranjavajući njihovu slabu savest, o Hrista se grešite. Zato, ako jelo sablažnjava brata moga, neću jesti mesa do veka, da ne sablaznim brata svoga. E sad, koja je to briga? Kakva je to ljubav. O kojoj govori sveti apostol Pavle? Znači, ako je to nešto što šteti mom bratu, pa neću do vek, pa nikad neću to okusiti više. To je nešto nevjerovatno. I opet se vraćamo na to, često razgovaramo, da danas, oče Đakone, niko nikoga ne može da trpi. Da. Nekako to, zaista
ne iskazuje toliko ljubavi, spreman sam da za mog bližnjeg, spreman sam, eto, iz ljubavi ako treba, samo da bude zajednice, samo da, mi ni to ne činimo. Pa da, nažalost tako je, ali borimo se, šta ćemo, da. Padamo i sad i nakon ovog našeg razgovora mi možemo izaći iz studija i postupiti suprotno ovome o čemu smo pričali, potpuno suprotno. Sad smo mi na ispitu kako ćemo da postupamo, ali opet tu treba neka lampica da se upali, da nas podsjeti, e brate, šta si pričao malo pre, a kako sad radiš, ajde ispravi to. Znači stalno padamo, stalno grešimo, ali treba opet ustajati i treba, važno je da smo tu jedni za druge i da jedni druge podsjećamo gde smo i da nam drugi čovjek bude orijentir, onako kako kompas, eto, prošli put smo pomenuli to, da gde ćemo, na koju stranu da idemo, da kroz drugog u stvari mi se ogledamo, da vidimo kakvi smo mi zaista, onako kako se odnosimo prema drugom čovjeku i da to u sebi menjamo. I eto nam prilike. Da se ispravljamo. To je post i to treba da nam bude na prvom mestu i tako treba da osmislimo ovaj naš post i naš život, da to bude naš podvig. To je podvig za ceo život. Stalno da se ogledaš u drugome i da se ispravljaš, da se menjaš. Nema veće podviga od toga. Oče Đakone, mnogo vam hvala na današnjoj priči u kojoj smo, eto, malo pojasnili nedelju koja nam stiže, koja govori o strašnom sudu. Tema je uvek ljubav, odnosno ovoga puta je ljubav. Govorili smo i o zadušnicama koje nam slede u subotu pre nedelje kada će se čitati evanđelje o strašnom sudu. Mi ćemo veliko posto putovanje nastaviti dalje još i u narednoj nedelji pred početak posta. A i kada krene post, uvek ima zanimljivih tema na koje možemo da razgovaramo i da podsjećamo jedni drugi. Ovo ste jako lepo rekli, da podsjećamo jedni druge. Da, eto, ako Bog da, družit ćemo se još, pa ćemo razgovarati o svemu tome, o svim temama koje nas očekuju. Hvala još jedan put, sa nama u studiju je bio otac Đakon Lazar Đačić ovoga puta. Već smo počeli priču, dakle, nedelje koja nam sledi, mesopusnu nedelju i priču o strašnom sudu koja će se čuti u nedelju, a onda smo se pre toga dotakli i zadušnica. Hvala vam i ostanite dalje u Stala se radio Slavoslavlja. Duhovni horizonti.